Prelistavanje, kolega Petar Jončić je sa mnom u studiju i naša gošća Jasmina Ninkov, direktorka biblioteke grada Beograda. Dobar dan. Dobro jutro svima, dobro nam došli na prelistavanje. Naravno, povod je veliki, 90 godina biblioteke je obeležen u ponedeljak. Bravo. I to je zaista jedna dobra ovako cifra, lepa. Čestitamo jubilej. Tako je, da. Nažalost, zbog COVID-a nije bilo klasično slavlje koje imate svake godine, ali ste rekli da ćete tokom cele godine obeležavati, imat ćete svečanu akademiju i tako dalje. Šta će na toj svečanoj akademiji da bude? Ajde samo da kažem, gde će se ono održati? To je ideja jedna da zaista povodom ovog velikog jubileja napravimo malo drugačiju proslavu i da pozovemo jedan veliki broj ljudi i da progovorimo uopšte o različitim stvarima, kako to već ide na akademiji, da imamo zaista jedan ozbiljan orkestar. Ja bih volao da tu bude orkestar RTS-a, da se odsviraju neke zaista ozbiljne stvari, da naravno predstavnici i naši osnivači, Ministarstvo kulture, ministarka kulture, gospođa Maja Gojković učestvuje, ona je čestitala inače jubilej biblioteci grada Beograda jednim lepim pismom, da pozovemo ugledne ljude i da to prosto bude jedan... Da se obeleži kako treba. Obeleži kao jubilej, jedan značajan jubilej u kulturi Srbije uopšte, a ne samo biblioteke grada, jer smatram da je to važno zbog uloge koje bibliotekarstvo ima uopšte i u Beogradu i u Srbiji. Evo, dakle, vi ste svim novinarima podelili one osnovne informacije o radu biblioteke u protekloj godini koja je takva bila kakva je bila. I evo ovde sad piše, kaže u 2020. upisano ukupno više od 100.000 novih članova. Vi ovde konstatujete nakon toga da je to nešto manji broj nego prethodnih godina. Pa koliko je bilo prethodnih godina? 150.000 u proseku imamo, 145, 150, 160. To je izuzetno dobar rezultat obzirom na situaciju koju smo imali da smo faktički dva i po meseca bili zatvoreni kao i cela Srbija u to vreme. A i kasnije je to radno vreme bilo skraćivano, radili smo na različite načine. I to je u stvari pokazatelj da građani Beograda, da naši korisnici, da im je potrebna biblioteka, da žele biblioteku. Mi smo imali redove i pred zatvaranje i redove kad smo otvorili. Ljudi žele svoju biblioteku, svoje biblioteke, pošto smo mi mreža, nismo samo jedna biblioteka. Potrebno im je i da pozajmljuju knjige i da dolaze i da unutra sede i da čitaju i deci je potrebno i to je, kultura je uopšte potrebna. Mislim da je ovo sad sve pokazalo koliko ljudima nedostaje i bioskop i pozorište i muzej i galerija, da nam je važno. Ali možemo reći da je knjiga nekako uspela najbolje da se snađe. Jel ima to online, može da se poručuju, mnogi su kupovali knjige online. Čak neki izdavači kažu da su imali čak i bolju prodaju nego... To je uopšte potreba. Srećom da živimo sad u takvom vremenu ili gde je ta digitalne alatke su se razvile, tako da vi zaista možete sad i da kupite online i da vam donesu. I mislim da je to dosta ispaslo kompletnu situaciju sa koronom i vezano i za kulturu i za druge oblasti. Tako da sve se više, mislim, navikavamo na to, ali bez obzira na to, fizički kontakt i fizički boravak je neprikosnoven. I posmatrala sam i druge biblioteke u svetu, svi dele našu muku i naše probleme. Uglavnom su i oni se ponašali na takav način. Ali su svuda potrebe da se zaista bude otvoreni, da biblioteke rade bile jake. Evo, kurir ima jednu temu koja je dosta interesantna, vezana ponovo i za samu biblioteku. Dakle, pokrenulo se pitanje, tematska priča, koliko NIN-ova nagrada doprinosi da knjiga bude čitanija, odnosno da se poveća njena potražnja u bibliotekama i naravno prodaja, to znamo da je uvek tako. Da li je, kako su vaše iskustva, evo ove godine najčitanija knjiga nije bila NIN-ov dobitnik, mislim ni ranije godine da nije bio uvek slučaj da NIN-ov dobitnik bude najčitanija knjiga u biblioteki. Tu vrstu statistike koja je najčitanija knjiga, nju faktički sprovodi Narodna biblioteka Srbije, jer ona prikuplja podatke o domaćim piscima. Mi nagrađujemo najbolju prevedenu knjigu, bavimo se stranim piscima, zato se nismo ni bavili domaćim, ni saopštavali rezultate, ali cela Srbija će sada sve biblioteke poslati svoje rezultate i onda će Narodna biblioteka, ono to obično radi negde u februaru, kada sve to obrati, dati listu najčitanijih knjiga. Generalno, uvek je NIN-ova nagrada bila ta koja skreće pažnju na autora. To je nagrada sa tradicijom, iza nje stoji jedna medijska kuća i dobijanje NIN-ove nagrade
zaista stavlja tog pisca u fokus i samu knjigu i podiže čitanost. Mi, recimo, sam biblioteci... imena prethodnih laureata... Tako je. Mi u biblioteci grada uvek kada saznamo ko su, ko je dobitnik i ko je u tom najužem krugu, obično odmah kupimo korpus od pet. Taj najuži uzbor, očekujući da će i drugi autori, ovaj, naravno, biti čitani. Sad, koliko će oni zaista biti čitani, koliko će biti kupovani, to je sad, naravno, zavisi od pojedinačnog pisca i od pojedinačne knjige. Neki dožive velike tiraže i velike popularnost, neki popularnost, fokus taj, da tu baš posebnu knjigu, neki ne, ali to je sad sve stvar prosto situacije, interesovanje i tako dalje. Ali je fokus uvek kao i druge nagrade. Znači i druge nagrade pobuđuju, ljudi koji dobijaju značajne nagrade, prosto se skreće pažnja na knjigu. Mada, kako da kažem, kad su u pitanje domaći pisci, to je već nešto što mi dobro poznamo i da ljudi imaju zaista i svoje favorite i svoj književni ukus. Čekaju nove knjige svojih omiljenih pisaca, prate i produkcija. Sad ja se ne bavim književnom kritikom i nije na kraju na nama iz biblioteka ni da to ocenjujemo. Mi se trudimo da tu budemo maksimalno... Sale, si nešto nastili... Objektivno. Ja sam evo pogledao u večernjim, bacio sam pogled. Zanima me o vaše mišljenje o Kolarcu, ta najava koja se ovih dana proteže da će to da ode u stečaj, da će biti problema i tako dalje. Evo večernje novosti o tome pišu. Šta da uradimo? Šta bi zapravo trebalo mi da učinimo i kako da spasimo Kolarac da se to ne dogodi? Jer on ipak zatim jedno kulturološko mesto koje obeležava Beograd. Naravno, to je sada, Kolarac spada u zadužbine i sad je on tu ima svoju, naravno... Kaže, dobili smo pomoć za pokrivanje dugova i zarade zaposlenih. Da, dobra, odlična reakcija, kako da kažem, naravno da svi pozdravljamo. Ne znam, Kolarac pripada gradu ili republici, to ne znam. Oni su zadužbina, oni ne pripadaju ni gradu ni republici. To je upravo i ta formalno-pravna situacija, ali svako ko od nas u rukovodi u kulturi zna da prosto je... veliki broj propisa i zakona koji morate da sledite i danas zaista nije jednostavno. Nije jednostavno ni da pomognete nekom kada to hoćete. Prosto za sve postoji jedna forma, ali ja ne sumnjam da će uz dobru volju Ministarstva kulture i ozbiljnu nameru i naravno sa upravnim odborom i opšte direktorkom u Kolarcu, oni koji je jedna iskusna osoba pronaći. Inicijativa da Kolarac postane institucija od nacionalnog značaja. Pa normalno to, mislim da je sasvim normalno obzirom na ulogu koju radi i zato što, kako da kažem, kultura je vrlo teško posmatrati komercijalno. Ako pređete na komercijalno, zna se ko je to put. A većina programa koju Kolarac radi, pa kao što radi Biblioteka grada, to su nekomercijalni programi. Da. Njihova predavačka delatnost, tribine i tako dalje. Vi ako to komercijalizujete, gde sad to ide? Znači, kultura treba da ima što više besplatnih programa, što više ljudi koji dolaze u samu instituciju, pa i na Kolarac za nešto čuju i vide, a da to ne moraju da plate. Naravno, mogu da se plaćaju koncerti i tako dalje. Tako da je tu vrlo teško održati i plaćati, opšte održavati zgradu i naravno, sve te troškove izmirivati, a da niste komercijalni. I to je logično da se dolazi u takvu situaciju. Ali ja ne sumnjam da će tu biti pronađeno pravo i adekvatno rešenje, jer je to zaista naša značajna institucija i da će oni nastaviti lepo i normalno da rade. Naravno da ih je pogodila, pogotovo ova godina koja je pogodila sve nas. I čim nemate taj stalni priliv, vi ste u velikom problemu. Ali ovo su lepe vesti i dobre najave. Dobro, evo za one koji vole serije isto na strani kulture, kaže vlada donela uredbu o financijskom podsticanju za snimanje audiovizualnih dela, lakše do novca za serije, minimum uloženog novca po epizodi, sada je 150.000 evra i još jedna stvar vrlo zanimljiva, kaže smanjen prag za reklame. Sad, pretpostavljam, to znači da više nećemo gledamo seriju imati reklame na svakih 10 minuta. Ja priznam. Jer meni prija, moram da kažem, kad gledam na ovim drugim kanalima, da gledaš film da nema nijedne reklame. Pa na kraju puštaj. Da puštaj kako će mi prekidaš na nekom bitnom mestu gde, kako se zove. Ali serije generalno su sve popularnije, samim tim što je bioskop sad u krizi zbog korone. Pa ja mislim da ne samo nevezano za krizu bioskopa. Želim da se ovo završi, da bioskopi rade ponovo. Nema ništa bez bioskopa. Što se toga tiđe i narod će se zaista rado vratiti. Evo, moja čerka je nedavno išla u bioskop da gleda i sva je bila srećna što posle ne znam koliko vremena, ali bilo ih je jako malo u sali, nije ih bilo puno.
Ja sam ljubitelj serija. Mislim da mi uopšte kao zemlja i naši umetnici umeju i ljudi koji se bave filmom umeju to da prave. Ima gomila serija koje su izvanredne, sve ih gledam rado i mislim da je ovo takođe odličan podsticaj da ta naša industrija, kreativna industrija radi, to je dobar izvozni proizvod, to je dobro i to je odlična vest. Pratim sve što mogu i u inostranstvu i kod nas i prosto čovek vidi tu neku ekspanziju, ali nisu naše serije ništa gore od ovih ostalih, naprotiv. Sada kada čovjek ima svu ponudu, a sada maltene svi imamo i Netflix. Pa možete ja vidjeti je tačno. I kada lepo to vidimo, vidimo da smo zaista i tekako sposobni i dobri i krimi serije. Ja mislim da su naše interesantnije od ovih inostranih većine koje su toliko šablonske. Evo, izašla knjiga Austrijanka Zorana Milekić od Dijani Budisavljević, tema koja je zanimljiva i koja je zapravo pokrenuo i film koji je snimljen nedavno, da se malo više razmišlja o njoj. Ono što mene zanima, evo sad se ovde čak i najavljuje, kaže, materijal za TV seriju, možda će se i to raditi, kaže Tihomir Stanić. Interesantno je da ona došla nekako u centar pažnja, zapravo je postoji u to vreme čitav odred žena koje su spašavale decu. Evo i ovde se pominje, kaže, sa svojim saradnicama, znači bilo je dosta tih žena koje su radile na spašavanju dece iz koncentracionog logora. Pa pokazuje se sada da, a to, mislim da to važi za možda celu našu istoriju ili važi za istoriju uopšte, da vrlo često mnogo toga ne znamo. Da, da. Evo, upravo sa ovom pričom isplivava jedna za, da li je to verovatno iz nekih političkih razloga ili iz kojih, ali gledala sam i taj film i sve to pratila i koliko god sam mislila da znam dosta o tome, vidi se da zaista to nismo znali i da to su uvek teme koje ljude treba da interesuje. Nekako ta uvek dobrota uvek postaje prikrivena. Evo, Schindlerova lista je bila svetski hit. To je slična tema, spašavanje. Upravo tako... Da sad ću imati Daru iz Jasenovca u aprilu, da će biti premijera za publiku. Da, kažem, evo, za ovo nismo tako dobro znali što se tu dešava i sigurno da će vremenom to sve više i više da se otkriva kako neko vreme prolazi. Teške su to teme, ali i teško je to i gledati, ali onda ipak treba znati šta je bilo i kako smo se tada ponašali. Mnogi ljudi su ispašani i treba iskoristiti stvari dok još ima svedoka, jer vreme neumotno prolazi i uskoro neće. Ja sam bila i u Djad Vašemu zajedno sa grupom naših arhivara i bibliotekara i kad to tamo odete, nije mi bilo lako kad smo tamo kretili, ne sam znala kako će uopšte to da čovjek to prihvati i da vidi te sve stvari. Naravno, to je mnogo više dokumentacioni centar. Ja nisam bio, priznajem, bio sam u Auschwitzu, to sam video i zaista šokantno i pretpostavljam da je to slična ta priča. Ovo je kao jedan centar da se prosto sve to obrađuje, ali naravno da su tu i podaci, slušali smo i razgovore sa ljudima koji su tamo bili. Posebno je potresan jedan deo gde ulazite, gde je u stvari apsolutno on je vezan za decu, da ne postoji, ne čujete i ne vidite ništa, čujete samo glasove, vidite samo kroz mrak i ti glasovi idu oko vas. To je zaista onako stravično, ali upravo to je važno da se sačuva podatak i mislim da i mi mnogo treba da radimo na čuvanju tih podataka, da imamo zapisano. Naravno, istorija nam je takva kakva jeste, turbulentna i svašta nam se dešavalo, pa naravno i u skorijoj istoriji dešava nam se i sada u krajnjem slučaju. I da to treba dokumentovati. Meni je najstrašnija stvar koju sam saznao tada i kad sam bio u Auschwitzu i tako dalje i posle, da recimo iz tih logora kada se gasom ubijaju zatvorenici, da su sve te mrtve ljude iznosili logoraši. Da je postojao određeni broj ljudi koji su bili zadrženi. Zato kaže da Nemačka vojska nije imala kontakt taj neposredni sa iznošenjem toga što se u tom trenutku zatrgne. Upravo zato što je moral vojske padao izuzetno i zapravo te gasne komore su napravljene jer su shvatili da njihova vojska više nema snage, odnosno ne može mentalno da izdrži to streljanje velikih. Pada vojnički moral i onda je to zapravo kako se zove... Možda ovu priču završimo sa vakcinama, šta kažeš sam? Imamo dosta lepših strana. O tome, možda bi izdvojio na Srpskom telegrafu, evo ta priča već kreće, meni se nimalo ne sviđa, kaže neke vakcine ne reaguju na novi soj korone, da li će i to da bude iskorišćeno u političke svrhe, da sad kažu kako neka vakcina da, neka ne, pa će opet ljude da zbune do kraja potpuno. Mislim da ja apsolutno nisam stručnjak za to, ali što se mene lično tiče, mislim da je to jedino normalno i ispravno je slušati
lekare, mi imamo sasvim dovoljno stručnjaka u toj oblasti, ljudi koji se time neposredno bave, koji su imunolozi, ljudi koji to razumeju i da to je jedini razlog i način da čovek sasluša. Ako ceo svet ide u tom pravcu, zaista i naši ljudi imamo organizaciju koja je to odobrila. Ne vidim zaista ni jedan... A naravno, i opšte vreme, nije sad pitanje samo vakcine, vreme kojom živimo je jedna medijska histerija terora. Kome su veze doprinele potpuno. Da ih nema, bilo bi mnogo lepše. Kome su sve je doprinelo tome. Kad se seti vremena bez mreža. Nije teško, zaista je teško čoveku da se suzdrži od toga i da uopšte preživi taj teror koji ga plaši. Količina straha. Nedavno sam videla podatak da mi u jednom danu primimo više informacija nego što je čovek u 16. veku primio za ceo život. Znači, u jednom danu. Pritom su naše informacije koje mi primimo isključivo negativne, isključivo zastrašujuće. Zato su se one najviše gledaju na njih, najviše obraćamo pažnju. Kaže, pozitivnu stvar ne lajkuje niko, to je skoro rekao, a negativnu stvar lajkuju svi. Mene samo... Ono što jedina stvar koja mene teši jeste da postoji ta neka teorija ciklizma u istoriji politike, istoriji ljudske civilizacije i da se stvari okreću, da idu prvo na jednu stranu, prvo na drugu. Ja verujem da će ova... Da će i ova histerija, evo vidite sad kako pojedine skidaju sa Twittera, pa se to onda gasi. Mislim da sve više ljudi najavljuje potpuni odlazak sa mreža i potpuno gašenje. Tako da mislim da će se na kraju to već kako to biva završiti povratkom na staro dobro načine komunikacije, jer i to ima kraja. A medijski po meni treba verovati naravno proverenim medijima i verovati lekarima. To je moj odgovor na to. Dobro. Hvala vam puno. Hvala vama. Bilo nam je zadovoljstvo. Evo, mislim da smo se lepo ispričali, Sale, i da smo dirnuli sve te teme koje su vezane za knjigu i biblioteke. Hvala vam. Hvala vam. Čestitke za jubilej. Hvala lepo. Bilo je još jedno predstavljanje koje možete pratiti na YouTube kanalu. Ostanite u Studio B.